Ekipica Bok, hej! Dobrodošli u video u kojem mi vi određujete kako će izgledati moj dan. Nažalost, nisam mogla početi... Čekaj da zatvorim prozore. Nisam mogla početi od samog jutra, ali sam i spremala i baš sam imala posla. A podala sam video, moje favorite, tako da obavezno pogledajte ako još niste. Tako da... Šta sam htjela reći? Da, idem sad pokupiti Marka Vuletića. Markić mi je došao u Zagreb i predložio je da snimimo mukbang. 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 Uglavnom, radi se o onom videu u kojem mi nakupujemo jako puno hrane, pričamo i jedemo. Tijekom i tog njegovog videa ćemo snimati i za moj. I sada ću vam postaviti prvo pitanje, zapravo gdje da kupimo klopu. Stavit ću KFC ili McDonald's doručak. Držim fige da bude McDonald's doručak. Jer brijem da KFC baš i nema ovak nekakve kao jutarnje tostove i to. Možda ima, nemam pojma. Ne znam hoće li uhvatiti make-up, highlighter. Karl Lagerfeld. Ej, tu sam. Čekaj, nisam sad skužila. A gdje si ti? Kaj pored tebe? A evo, evo, samo rano gledaj. Evo ga! Pa ti imaš cijelu kameru! Ja ti imam propise! Kako si? A čekaj da te lijepo zagrao, nisam da uspjela lijepo. Ušta mi je drago, baš. A, da, da. Ti zrivaš. E, da, kućiš, hoće biti dobro. Da, hoće. Ponija sam i ja kameru. Pa, znaš što, ti možeš ubacit karticu. E, može. Možeš, e. E, i ono što ćemo čekati prije nego što sad krenem, daj mi odmah ovoga... Snimi story s nama kao da nam odaberu da li ćemo u McDonald's ili ćemo KFC. Kako si uzbuđen. Kako si ti lipa, mogu ti reći. Pa gle, baš sam fakat puno ovoga make-upa sam stavila za kameru da budem lijepa. Kako ti je bilo u Londonu? A šta da ti kažem? Lijepa. A šta da ti kažem? Ja sam... Marko, iskušavam ovo. Čekaj, ali ti imaš položeno? Ne, moram sad polagat. Sad ćeš, aha. Secret je položio sad za video. Bravo, Secret! Nikad Secret za tebe, gledaš ovaj vlog, ne bi rekla da bi iz prve. Kaj ne? Iz prve? Iz prve? Šta nije iz prve? Pa ne znam. Iz prve Secret, piše nam u komentarima dolje. Možda ne moš. E, ali ti moraš glasat za nešto šta bi ti. Gledamo. U, jes? 84! Znači, ovako je tost, naravno krumpiriće. Imaju onaj jogurt, one. Ne, mislim da nije više doručak, odnosno traje još 7 minuta. Aha, do polje 11. A stićemo tamo, vidi ga, negdje McDonald's. Evo ga, ravno vidiš. Pa da, onda ćemo i one... Muffini su lije. Muffini, okej. A i oni, ali... A sve ćemo. Da. Šta god vidimo, odvratno. Ranke. Jedan tost, ovaj piletina. Ne, tost. McMuffin. McMuffin. McMuffin s piletinom, ti ćeš svinjetinom. Ja ću dva sa svinjetinom. Dva sa svinjetinom, to ste šti. Da, jedan sa slaninom i sirom. I meni jedan sa šunkom. Jedan palači... Što? Da, jedan to znači sa šunkom, jedan sa slaninom. Jedne palačinke. Šta bi ti još? Misli? Misli. I ja ćeš croissant, ali nećemo. Moćemo. Onda jedan croissant. Čokolada. A, da. Džus jedan. Da. Da, isto džus. Onda dva puta džus. Isto džus. I jedne velike krumpiriće. Da. Ako to sve molim da da ne program. Hvala. Hvala. Ta? Ne? Drugo? Da, vjerojatno drugi. Znači, ja mislim da ženska misle da je lažna. Dobar dan. Sitna za doručak, malo da pojedemo. Malo dijetalno danas. Ok, Marko i ja smo završili, kavu smo popili, najeli se jesmo i sad idemo s Markom u shopping. Yes. Šta si tražiš? Bilo šta. Bilo šta, ok, gdje idemo prvo? Možemo ići. H&M, Zara. Može, H&M. Ajde, H&M idemo, može. Pa ćete vi birati, naprimjer on će se zabrati dvije majice, on ćete mu birati koju da si kupi. Može, dogovore. Marko bira. Marko bi si htio kupiti, kak ti se zoveš? Duksa. Duksa? Ova, ali mi je lipa i... Ali ja njemu kažem kao tipa ljeto je, trebaju ti t-shirt majica, kaj ne? E, hoćeš se nešto za ultru pogledat? Nije ovo da... E, ajde za ultru.
Da, ova je cool, ovu ćemo probati, odnosno birati. Zapravo birati. Ova je malo velika. Hoćemo između ove dvije birati? Da, između ove dvije. Aj, čekaj, idemo staviti na story sad. Koju kupiti? Ja sam za desnu. Za desnu? Za desnu. Aha, da, na slici desnu. Da. E, odlučujemo između ove dvoje hlače, dakle bordo ili tamno plave. Između tog dvoje birate. A zapravo ne znam koja mi je, koje su mi lipše, iskreno. Da. Pa ovo je još muški odjel, nije? Ne, ovo je čisto. Ne, kao ti pa vidi haljine ima. Pa. Poštovani kupci, želimo vas obavijestiti o našoj odličnoj weekend ponudi. Slušaj, Maša. Slušaj, Maša. Šta je na beauty? Za HMI. A ja ne volim ovo oko vrata. Koje grozno. Ove su divene. Nisu. Znači kod tetka iz Njemačke. Da. Ove i ove. Da, ne. Ne, nećem, ajde, okej. Okay. Nemoj, budi dobar. Dobri. Da, da vidim. To mi je lijepo, baš ljetni džir. A drugi nam je lančić. Utane, baš je lijepo. Da, i ovaj, ne znam koji mi je lipši, iskreno. Da. I remen bi ti neki treba. A velike su ti hlačice, ha? A ne, druge neću moći preko guziti. Ali kao postulja mi se sviđa, čak i učena. Vrh. E, prekul je. Baš si totalno, nisam ti nikad videla u ovakvom džiru. Ja nam ovako. Da vidim. Da, jako sam se cool, sviđa mi se. Jel nam se sviđa? Da, pa, pišite u komentarima. Da, jako mi se sviđa. Mašo, šaljem ti veliku pusu. I ovo ima veliki nos. Sviđa mi se ovo. Ovo je bio baš totalni fail, ali samo da se zna, Maša je više tila ovaj lančić. Ali vas, Maša je više tila ovaj lančić. Pa ste dobro izabrali jer joj se ovaj zapravo ne sviđa. Tako da je, čisto da znate da vas laže. Evo ga, i ove ste odabrali zelene. Da, ove mi se jako sviđaju. Isto su onak za džir po gradu onako. Jel da? Dakle, vi ste odabrali ovu New York majicu. New York. Ovoga, slatka je sa prugicama. Ja sam tek sad shvatio. I lančići ste onaj sa, kak se zove... To se ne gleda mojih glača. E, ovaj stelan. Iba taj mi se baš jako sviđa. Jel to ne zatjerat ružne snove? Jej. I šta ti voliš čarape? Da, jako pošto znate da sam obsjednu čarapama, ove još nisam vidjela u Splitu. Fora. Ove. Čekaj, pa lako. Germany. Jel piše Germany? Da. Baš Njemačka. Vele su mi slatke i ove na Japan. E, ove su mi najbolje. Ove su mi jako lipe. Te su najbolje. Evo ga, završili smo sa shoppingom. Orebatilo me za 300 kuna. Došli smo, nisam očekivao. Kao malo, kao ono, malo na kraju. Ali lijepo si se dobro, nisi neš bez veze kupio. Kaj ćeš ti radit ćeš danas? Ja ću danas. Idem večeras malo u neku pijanku. Opa! I sa ovima iz razreda i nekom ekipom iz Zagreba. A gdje izlazite? E pa to još ne znam.